sa vama već 30 godina. Farma Nova, brini o sebi. Dobar dan. Danas ćemo pričati o ogledalu duše, o našim očima. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, i pričat ćemo kako da sačuvate, unapredite vaš vid, ali i kako da se rešite dioptrije. U gostima nam je oftalmolog, doktorka Katarina Misailović, koja će pojasniti proceduru laserskog skidanja dioptrije, ko je kandidat, a ko nije. Sa nama je i srpska reprezentativka u streljaštvu, koja pokazuje da i pored dioptrije možete da imate oko sokolovo. Oko je čulo preko koga primamo 85% svih spoljašnjih informacija koje dobija naš mozak. Koliko je oko važno, govori i ona stara narodna izreka ko u oko. Znači da je to najvažniji organ mnogim ljudima. Međutim, ono što je jako važno, a to je da shvatimo da se sa formiranim vidom ne rađamo. Praktično, naša očna jabučica u detinjstvu raste isto kao što raste i naši ostali delovi tela. Međutim, upravo taj neki period od prve do treće godine je najvažniji za adekvatno formiranje vida. Ako je tada oko izloženo previše stresu, a sada je taj savremeni stres nekako povezan sa mobilnim telefonima, laptopovima, vidjet ćete majke koje sede, naravno i deca se igraju sa mobilnim telefonom ili gledaju različite sadržaje, oko može da dobije neku od anomalija u svom razvoju. Ako to oko suviše poraste, odnosno očna jabučica suviše poraste, oko će formirati sliku pre mesta na kome treba da je formira inače. I zbog toga ćete imati miopiju, odnosno kratkovidost. Međutim, da nije sve tako jednostavno i koje su to mogućnosti koje danas postoje, ne samo u lečenju, nego i prevenciji bolesti vezanih za oko, pričat će nam moja koleginica, doktorka Katarina Misailović iz Miloš klinike. Dobar dan. Hvala vam što ste danas sa nama. Hvala na pozivu. Kada je pravi moment da počnemo da vodimo račun o svom vidu? Ajde da kažemo da su sistematski pregledi za decu ustaljeni sa terminom negde između treće i četvrte godine, ukoliko nema poslednjih naslednih opterećenja za dete ili nekih razloga da se beba ili dete prate pre tog termina, kao što su recimo prevremeno rođena deca ili deca kod kojih je već u prvim nedeljama ili mesecima uočeno da nešto odstupa od nekog uobičajenog razvoja. Pa sigurno jedno dve decenije unazad da to dobro funkcioniše. Ranije nije bilo tako, ali sada postoji zaista sistematsko upućivanje dece na pregled kod očnog lekara u tom dobu. I šta je to najčešće što u tom nekom tako ranom uzrastu može da se vidi kod dece? Ono što je roditeljima upadljivo jeste skretanje oka. Razrokost na srpskom ili stručni latinski naziv strabizam. To je najčešći razlog zašto će se roditelj odlučiti da se obrati možda prvo pedijatru, ali još češće očnom lekaru, jer je to upadljiva smetnja. Jasno. A da li ima još nešto što bi trebali da obrate roditelji pažnju u tom nekom uzrastu, osim strabizma, odnosno te razrokosti koje se vidi, da li još na nešto trebaju da obrate pažnju što bi ukazivalo na to da dete treba da ode kod lekara? Pa ono što smo malo čas spomenuli, imate negde informacije o naslednim bolestima u porodici. Ako znate da su bake, deke ili čak vi sami ili neko od predaka imali problem vidne oštrine i nekakve, kako to zovemo, visoke dioptrije, bilo da su plus ili minus, sigurno treba da se odlučite da
za svaki slučaj odvedete svoju bebu ili dete i pre treće godine? Jer postoje nasledne, urođene kratkovidosti i dalekovidosti koje je mnogo bolje i korisnije da ustanovimo što pre. U tom periodu. I pre te treće. I kako izgleda, recimo, pregled, očni pregled deteta od 3 do 4 godine? To je već veliko dete. A veliko? Bolje pitanje je kako izgleda pregled bebe. To nisam mogla ni da zamislim. Pa gde vi prevremeno rođenu decu pregledate već u ustanovi gde se mama porodila. Tako da i taj pregled rade, možemo reći i moramo reći za to, obučeni očni lekari. To ne mogu svi da urade. Subspecijalizacija praktično. Da, zapravo nisu tome naučeni, ajde tako da kažemo. Naravno, to je ipak usko specijalizovano, da kažemo. Jeste. I nešto od takvih pregleda slično radite posle i u ambulantnim uslovima kada pratite decu, kada napuste, recimo, institut za neonatologiju. Ili ako uopšte imate dete ili bebu koja zaslužuje ili dozvoljava samo određeni opseg pregleda koji podrazumeva taj prvi utisak da li oči stoje paralelno. Jasne. Ili negde imaju pomeren položaj jedno oko u odnosu na drugo, što već jeste razrokost. I lekar koji radi sa decom tu vremenom stekne iskustvo i brzinu i veštinu pristupa deci. I procene na neki način. Jeste, tako da taj pregled traje kratko za nekoga ko to radi sa iskustvom i vešto, eto tako da kažem. E sad ono što, naravno, roditelje brine, da li se razrokost ispravlja? Da li je jedina opcija operacija? Da li su vežbe? Znači, da li postoji uopšte mogućnost potpune korekcije? Postoji rečenica jednom razrokost, uvek razrokost. Ne mora da znači da je u svakom slučaju tako, ali u puno priča jeste. Smatra se da glavica koja i taj ceo vidni sistem je negde vrlo rano razvila razrok oko, da uvek u podlozi ima određenu sklonost za to. Šta god vi dalje radili, a vi ćete raditi pregled da li oko zdravo ili ne, uradit ćete pregled dioptrije i uključiti naočare ili kasnije kontaktna sočiva ako se radi o većem detetu. Uključit ćete terapiju zatvaranjem oka koja je jedna od verifikovanih starih metoda kako se oko utrenira da bolje vidi. Na kraju ćete stići ako je potrebno do operacije i moramo reći da strabizam u najvećem broju slučajeva nije moguće ni jednom od tih metoda korigovati da ga nikad više nema, ni u kakvoj situaciji. Ako je strabizam koji se ispravlja naočarima, on će uvijek biti prisutan kad dete skine naočari. Ako ga operišete, vi ćete možda imati fazu i kada kod deteta to izgleda gotovo idealno, ga morate pratiti ceo život jer su strabizmi promenljivi u toku života, rasta i razvoja deteta. Ali jako je važno da negde roditelji shvate praktično, da ne shvate kao ne, to nije moguće korigovati. Ne, to treba korigovati, jer tako u što ranijem uzrastu krenuti sa tom korekcijom, jer to neće proći samo od sebe. Moramo da kažemo, u današnje vreme gde roditeljima informacija prisutna na različite načine. Roditelji su vrlo motivisani, zainteresovani i oni to istražuju. Da nekada oni imaju bolju informaciju i želju da oni žele uvek da reše taj problem. Da li je moguće to na taj način baš rešiti, ali svakako poboljšati stanje. Nekada su ukočeni od strane baš naših kolega koji odlažu rešavanje problema za kasnije. Ja sam koliko jutros čula dva puta rečenicu, ali naš lekar je rekao da je za to rano. Onog momenta kada roditelj primećuje da nešto po njegovom utisku, prema njegovom utisku nije u redu, nije rano. Vreme za pregled.
Jasno, pa bolje da su oni pogrešili, a mi rekli sve je u redu, nego obrnuti scenarij uvek loši. Gde negde čekamo i samo praktično problem raste. Gubimo vreme. Da, gubimo vreme. Gubimo vreme. U uzrastu 3, 4, 5 vi puno toga radite. Već školski uzrast su vam za mnoge stvari ruke vezane. A zašto je baš školski uzrast, ajde da kažemo, neki period kad deci se najčešće otkriva praktično da su dalekovidi ili kratkovida? Zašto je baš taj uzrast, znači negde oko 6. i 7. godine, negde ključan? Ja se sećam, nekako svi smo bili deca, ali tako, i niko nije nosio naočare, onda smo krenuli u školu i onda smo kao prvaci, recimo dvoje, troje nosilo već naočare. Zašto je taj negde period prosto kritičan, da kažemo, ključan za neko otkrivanje tih anomalija? To je inače vreme priprema za školu koje predstavlja onaj drugi termin sistematskih kontrola. Znači, prvi je ovaj nešto 3-4 godine, a sledeći gde se zaista deca, ja mislim, možemo slobodno reći u današnjoj savremenom društvu u 100% slučajeva testiraju da li su vidno sposobna na svakom oku. Tako da se tu onda sve ono što se nije primetilo ili registrovalo sa 3-4 godine, ovde gotovo sigurno dođe na sledeću branu gde se napravi ozbiljna detekcija takvih problema. Znači, da kažemo, ta druga brana, ajmo ta druga, tu je već kasno za, recimo, otkrivanje strabizma. Znači, on se mnogo ranije, ali tako, već vidi. Neće nastati tek u 6. i 7. godini. E sad, ima strabizama koji postaju u to vreme tek vidljivi. Čak i to moguće. Imate rane strabizme, to su praktično urođeni. A imate one koji se javljaju oko 3. godine. To mi već zovemo kasna razrokost, koja može imati taj stepen da čak i nije mnogo upadljiva, da postaje s vremenom sve upadljivije i da je negde u predškolskom uzrastu najočitija. I to je moguće. Strabizmi su šareno polje. Šareno polje, da. Ali da li postoji neki određeni tip strabizma koji zahteva isključivu operaciju? Kod kog praktično, ajde da kažemo, neke konvencionalne metode, tipa vežbi, pokrivanje oka, ipak ne daju rezultate kao, recimo, operacija. Ili zavisi od slučaja do slučaja, naravno, opet. Zavisi, ali postoji jedna grupa strabizama, to su strabizmi velikog ugla. Bilo da su konvergentni, gde je oko pomereno ka nosu. Je li to ovako? Jeste. Ili ovi koji se zovu divergentni, gde oko ide napolje. Ako su veliki uglovi razrokosti, vi sasvim sigurno već pri prvim tim pregledima možete, ne zato da biste plašili roditelji, da im date informaciju da šta god radili, da će to u nekom trenutku biti za hirušku korekciju. Jasno. A recite mi sad, na primjer, taj drugi sistematski pregled i sad vi negde imate dete kome otkrivate praktično da je kratkovido ili, je li tako, dalekovido. Češće mnogo, je li tako, kratkovido? Ne, u tom uzrastu je češća dalekovidost. Kratkovidost, aj to moram da povučem, ovo sad što sam rekla nije skroz tačno. Kratkovidost je i dalje pomerena za kasniji školski uzrast, za 3., 4., 5. i 6. razred. Ali tačno je da u svetu pa i kod nas postoji sad populacija predškolske dece ili te koja su kratkovida već pri samom polasku u školu. To je zaista sigurno i statistički gledano mnogo češće nego što je bilo pre 2 decenije. Da li je to povezano s ovim savremenim načinom života? Mislim, možete, i sami znate, nećete vidjeti ni jednu praktično bebu u kolicima koja se nalazi negdje u kafiću, u tržnom centru, da ne drži mobilni tablet, mobilni telefon ili nešto ispred sebe. Ja, mislim, nisam oftalmolog, fizijater, ali negde ipak smatram da ta tolika količina informacija, blještećih tih efekata, sigurno utiče na oko. Ko je taj negativni uticaj koji u stvari svi ti, ajde da kažemo, gadžeti ili ti pomoćna ta sredstva danas, utiču na oko? Sve što je rad na blizinu utiče i na još nedovoljno objašnjene načine i utiče na pojavu kratkovidosti i utiče na rast kratkovidosti. Sad baš pričamo o kratkovidosti. Dalekovidost je više nasledna kategorija. To je jedna nasledna sklonost da imate dalekovido oko i posle ću vam objasniti. Nije mnogo podložna spoljašnjim uticajima. Kratkovidost ili miopija jest. Rad na blizinu
koji je čitanje ili gledanje na blizinu, koji u suštini podstiče refleks akomodacije koji je neophodan da bi se izoštrila slika, taj refleks akomodacije povlači na neki način istezanje zida očne jabučice, beonjače u prvom redu i provocira rast očne jabučice. Meni je bilo, recimo, čudno, jer sam ja u nekoj studiji čitala da obavezno, kao kad birate detetu naočare, naočare moraju da pokrivaju potpuno, znači, obrvni luk, kao pošto su deca niže od nas i onda oni stalno kao gledaju predominantno gore i da onda praktično ako im ne pokriva taj rub oka, znači oni praktično će gledati opet tamo gde nema naočare. Da li to ima smisla? Ima smisla, ima istina, ali kažem, te naočare nisu urađene tako da su uzane, da su kao naočare za čitanje, pa na pola oka. I ono što ja obično savjetujem roditeljima, poslušajte savjet optičara, ali vodite se dimenzijom naočara da je oko široko pokriveno sočivom, to jest u današnje vreme to i nije staklo, nego razne vrste plastike. E sad, da bi još jednom apelovali na roditelje, koliko je važno da ako dete, recimo u tom, ajde da kažemo na toj drugoj brani, otkrije se da ima neku anomaliju vida, odnosno da treba da nosi naočare, da ih stvarno nosi. Da li je to nešto što ako ne nosiš, rašće ti dioptrije ili nema veze, proći će to i tako dalje? Da li je striktno i važno da se insistira na tome da se negde prate ta uputstva oftalmologa? Pa imate različite priče. Postoje kratkovidosti koje ne mogu da idu u taj koš, nema veze, proći će. Kratkovidost ne prolazi ili je tolika ili samo raste s vremenom. Ona zahteva korekciju naočarima ili kontaktnim sočivima jer oko nema potpun komfor vida, nema potpuni kapacitet vida bez tog pomagala. To je osnovni razlog zašto se nosi. Ne postoji mogućnost da naočare utiču na to šta će dalje biti sa okom. Na to utiče biologija razvoja celog organizma pa i oka i to je uvek važno da se objasni roditeljima. Roditelji žele, mi svi hoćemo da decu, desetku, peticu, da bude sve savršeno. To je prirodna reakcija roditelja. Mi jako puno vremena potrošimo u svakodnevnom radu u tom objašnjavanju. Jer ako vi imate dobro razumevanje roditelja, šta je problem i šta je budućnost svega toga, onda i nemate problem razočarenja. Iščekivanja koja nisu u našem poslu, svašta što radimo je veliki problem, nerealno očekivanje. Dete dolazi pred školu, otkrivena je dalekovidost +7. Ne dobije naočare baš +7, ali dobije +5 ili +6. Sledeća kontrola je za 6 meseci, to i dalje stoji +5, +6, roditelji su, da kažemo, mirni. Već godišnja kontrola, da li se bar malo smanjila dioptrija? Pa zašto nije ono ili ona nosi uporno naočare? Naočari to ne mogu. Naočari su pomagalo, ne mogu da leče. Mnogo vam hvala za ovo. Sigurna sam da mnogi roditelji ovo nisu znali. E sad, dođe taj neki period, da kažemo, puberteta. Kada vi savjetujete praktično da deca mogu sa, recimo, naočara da pređu na kontaktna sočiva? Ko je to uzrast neki minimalni kad bi vi nekome rekli ok, možeš da biraš, možeš da nosiš naočar ili možeš da nosiš kontaktna sočiva? Ovako, vi imate slučajeva gde bebe moraju početi da nose kontaktna sočiva. To su posebni slučajevi. Klasična priča jeste operacija urođene katarakte gde je uklonjeno sočivo i mora se nečim nadoknaditi dioptrija tog sočiva. To je recimo kontaktno sočivo već u tom uzrastu. Praktično, da. A onda ide sledeća neka faza je kod dece koji imaju visoke dioptrije i to češće visoke kratkovidosti. Postoje deca koji imaju visoke kratkovidosti, što je sve više od -6-7, koja smeta sportskim aktivnostima. Imate decu koja počinju da se bave sportom i pre škole. Dete od 6 godina
koje ima dioptriju minus 10, slobodno može da krene, ako ništa drugo za treninge, da nosi sočiva. E onda stiže sledeća faza, a to su dečje želje. To je čuveni pubertet, kad te naočari odjednom su čist višak, počinju da se kriju u rančevima i džepovima. Zašto tada ne dozvoliti detetu kontaktno sočivo? Onda je uvek od nas savet ili, da kažemo, dozvola informacija. Roditelj mora da proceni da li je dete, da kažemo, dovoljno odgovorno. Kontaktna sočiva zahtevaju određenu pažnju i higijenu koja sa naočarima ne mora da se primeni. A ako je dete, tako da kažemo, mlađeg uzrasta, odnosno predškolskog uzrasta i ima tu indikaciju, odnosno mora da praktično nosi kontaktna sočiva, recimo zbog sporta, da li ta deca sama stavljaju ta kontaktna sočiva, bivaju obučeni ili mi to i dalje rade roditelji? Su oni u tom periodu, pošto nikad nisam imala kontakt sa tako malim detetom koje koristi sočiva, su oni u stanju da koriste sočiva? Sa 6 već uveliko. Tu vam sa... Kod nošenja kontaktnih sočiva, ja ne radim taj deo oftalmologije, ali ću uvek to čuti od naših kolega koji se time bave, motiv je jedno 90% priče. Ako su to deca koja su motivisana da sebi olakšaju aktivnosti, naučit će vrlo lako. I mnogo lakše nego roditi. Ali kad smo kod tinejdžera, setila sam se jednog pitanja. Da li su ona sočiva u boji, pošto tinejdžeri vole te promene, da li su ta sočiva u boji štetna za oko? Pa sad da me ne obesi polovina roditeljske populacije. Evo, ja vas pitan kao mama i kao doktor, da li je to, da li da sutra dozvolim Lenki da nosi, da ima plave oči, ona želi ceo život da ima plave oči? Dozvolite, nadam se da se neće svideti. To ne izgleda potpuno prirodno, ali u nekoj fazi je dozvoljen taj eksperiment. Možda me neće podržati sve kolege i reći će da je to... Ludost. Dobro, ali to je ipak... Pa dobro, ali mladost nosi razne poteze koji nisu skroz... Ali ipak treba da budu kontrolisani. Opravdani, da, da, da. Nema od toga opasnosti. To je najvažnije. E sad, recite mi, postoje te savremene tehnike praktično, ajde da kažemo, sočiva i naočare su pomagala, je li tako? Ali postoje te savremene praktično metode, tehnike, operacije koje otprilike omogućavaju da se... uklone sočivo, odnosno se oko vrati u neku normalnu funkciju da li koristite naočare i sočiva. Šta je to što se danas radi? Pa to je jedna lepa i sad ne znam više da li možemo reći nova oblast u oftalmologiji, kad joj već ima, odavno je punoletna, ali jeste i novo poglavlje u oftalmologiji. Takozvano skidanje dioptrije. Jeste, koje se tako dobilo je taj čudan termin. Pa jeste to rešavanje dioptrije uglavnom trajno. Ako ste odabrali osobu, oko i dioptriju koja zadovoljava sve uslove, to zaista u najvećem procentu slučajeva jeste trajno rešavanje. Ali ajde da objasnimo našim gledocima. Ko su kandidati kod kojih ta metoda je, da kažemo, uspešna? Znači, ko su ti kandidati, je li to može svakome da se skida dioptrija ili ne? Da li to mora da budu samo dalekovidi ili kratkovidi? Da li postoje ograničenje u godinama, u bilo čemu? Ko su kandidati za lasersko uklanjanje dioptrije? Mogu biti dalekovidi, kratkovidi i sa astigmatizmom. Često imamo pitanje osoba koje dođu na pregled za informaciju da li su kandidati za to što zovemo refraktivna hirurgija. Dobro, ja imam minus 5, ali imam i minus 2 cilindra, šta ću sa tih 2 cilindra? Koriguje se i to što se zove cilindar, cilindrična dioptrija. A šta je to što se zove cilindar? To je zapravo oblik oka. Većina nas nema savršeno loptasto oko, nego više jajasto vuče u ragbi loptu, u otisak kašike. Takvo oko ne može uniformno da prelama svetlo, zrake svetla koji stižu na rožnjaču koja je prvi prelomna površina gde se svetlo sudara sa okom, ne mogu takve oči da savršeno prelome svaki zrak na žižnu tačku oka, nego ga rasipaju. A dodatno, ako je to kratkovido oko kao što imate na ovim nekim
crtežima, šeme. To kratkovid oko čak prelomi svetlo ispred žižne tačke ili dalekovido iza. U svakom slučaju, lik je rasut i rasplinut, manji ili više nejasan, zavisno od visine dioptrije ili visine astigmatizma koji se izražava cilindričnim dioptrijama. Sve može da se koriguje u jasno definisanim granicama. Nešto što je minus 15 ne može da spada u refraktivnu hirurgiju. A koja bi bila ta granica? Klasično, već godinama unazad su granice minus 8, u nekim slučajima minus 9, ali ovo minus 9 već možemo onako bojažljivo da ubrojimo u laserske refraktivne operacije. A je li postoje drugi vid operacije koji može da pomogne pacijentima koji imaju više od minus 9? Sve što ide u dioptrije koje su van ovog ranga za lasersku operaciju, a to je što se tiče miopije ili kratkovidosti, to minus 8, 9. Što se tiče dalekovidosti, jako je uska granica. Tu već oko 4-4,5 se kočimo sa mogućnostima refraktivne laserske operacije. I astigmatizam, 4-5 dioptrija je negde optimalno da se ne ide preko toga. Sad, ako je nalaz preko tih granica, onda to sve spada u oblast korekcije, refrakcije, odnosno dioptrije, intraokularnim sočivima. Sve veće su mogućnosti intraokularne hirurgije u pravcu korekcije visoke kratkovidosti, visoke dalekovidosti, visokog astigmatizma. E sad, ono što naši pacijenti često ne razumeju kad pričamo o operacijama, oni uvek misle da je laserski nešto lakše ili da je to neka ipak bezazlenija intervencija. Međutim, ono što bih volila da njima objasnimo, a to je šta je ta laserska operacija, kako ona izgleda, a šta je zamena sočiva, odnosno klasična refraktivna praktično hirurgija. Da im negde tu to pojasnimo, koja je razlika. A možemo da kažemo da laserska korekcija površine rožnjače, tkiva rožnjače, jeste intervencija koja je lakša i povezana sa manje rizika i manje komplikacija. Ukoliko je to oko koji ide alarm kandidat za to. Znači, prvi vaš zadatak jeste da tačno ste upoznati sa nalazom pacijenta i da vam je dosta jasno da je dobar kandidat, adekvata kandidat. Da ga smete ohrabriti. Ono što ste prvo rekli, koji je uslov za operaciju, uslov je da to pacijent želi. Ne treba nikad mi da ga nagovaramo. Mi smo tu da olakšamo ulaz u to, a u medicini su naočare, kontaktne sočiva, operacije. Znači, sve su to mogućnosti. To su stepenice. Tako da to je stvar motiva pacijenta i želje da se, recimo, oslobodi pomagala, što jeste određeni balast. I šta mi radimo tim laserom? Šta vi radite, pošto znam da radite operacije? Mi laserom menjamo prelomne krivine rožnjača. Operacije se mogu izvoditi na površini tkiva rožnjače i onda su svrstane u termin perka, lasek, ali je taj perka nekako poznat termin jer je i najstariji. To je zaista intervencija koja laserom na površini uklanja sloj tkiva rožnjače i stanjuje je, što je usputni efekat, ali ono što mi zaista imamo za cilj jeste da joj promenimo prelamanje. A koliko dugo traje oporavak, recimo, posle tog laserskog? Sa tom laserskom operacijom koja je zove se PRK, je oporavak prosečno 3 do 4 nedelja. Nekome treba i 2 meseca da stabilizuje potpunu vidnu štrinu. A kako izgleda taj oporavak? Jel je u čoveku u stanju da radi, dobavlja sve? Sam postoperativni tok je, moramo da kažemo, neprijatan. 2 dana je rožnjač ogoljena. Bez svoje normalne zaštitne površine, sa ogoljenim krajevima nerava. I to je ono što u suštini čini neprijatnom intervenciju. Je li to bolno ili
više osjećaj grebenja u oku. Grebanja, žuljanja, dosadnog nadražaja u oku koji mora da potraje jedno 48 sati. Razne metode su pokušavane, napravljene i laserske tehnologije koje imaju bezbolnu PRK. Bojim se da to nije moguće. Ogoljen nerv je ogoljen i dok se ne pokrije, brzo se pokrije i brzo je to komforno. Ali 48 sati jeste neudobno i naporno. Taj deo kada prođe treba još kako kome, ali ajde da kažemo 2 do 4 nedelje izbistravanja vida, stabilizovanja vidne oštrine. Međutim, već krajem te prve nedelje se uglavnom osobe vraćaju svojim svakodnevnim aktivnostima. Možda im je nešto naporni ekran, jer je današnja populacija zaposlena u najvišem korisnosti. Možda je nekad vožnja neprijatna, jer vid malo varira, ali ajde da kažemo da to ne traje duže od 2 nedelje, da se možemo vratiti uglavnom aktivnostima. A koje su to godine pacijenta koje praktično omogućavaju ovu vrstu intervencije? Da li to mogu deca da radi? Ja moram da kažem izričito u 98% slučajeva ne. Jako su retke priče, nalazi na dečijem oku koji zahtevaju lasersku operaciju. Pravilo je ne pre 18. Jasno. Ne pre završenog rasta i razvoja očne jabučice. I samo u slučajevima gde imate jako visoke dioptrije na jednom oku, da je drugo oko sa dobrom vidnom oštrinom, da tako velika razlika između jednog i drugog oka nije zgodna za nošenje naočara, a da dete ne toleriše kontaktno sočivo, to bi moglo biti, da kažem, proglašeno kao indikacija za lasersku operaciju u dečijem oku. A da li imamo još neka stanja koja nas ograničavaju da ne možemo pacijenta da podvrgnemo toj vrsti operacije, recimo laserskom uklanjanju dioptrije? Postoji puno razloga. Smatra se da u nekom svakodnevnom radu mi koji se bavimo tim delom oftalmologije imamo jedno 30% grubo rečeno osoba, pacijenata koje nažalost moramo da savjetujemo da to ne rade. Puno je dioptrija koje ne spadaju u to. Puno je nalaza na rožnjači koje su nepravilne, sa nedovoljno tkiva. Da ne možemo da uklopimo preoblikovanje rožnjače koje je potrebno u takvo oko. Ali mislila sam da li postoje neka, recimo, drugo oboljenje udružena kao što su dijabetes, hipertenzija, autoimune bolesti. Da li postoje neke bolesti koje isto takođe predstavljaju neki ograničavajući faktor za to? Hipertenzija koju ste pomenuli, ne. To je nešto što ne utiče na stanje tkiva rožnjače ili stabilnost dioptrije. Dijabetes bi mogao biti ono što se zove u medicini relativna kontraindikacija. Znači, relativan razlog da možda pacijent nije sjajan kandidat za to. Dijabetes utiče na nestabilnost dioptrije. Sve što je nestabilna dioptrija može da bude nepovoljan nalaz za to da se odlučite da korigujete bilo, oni su vrlo često miopi. Autoimune bolesti su klasično često povezane sa nedostatkom suza. Nedostatak suza je nešto što je neminovan efekat laserskih operacija. Mi ne želimo da još nekome otežamo to već postojeće stanje. Tako da to je jedan set ispitivanja, razgovora s pacijentom i, da kažem, kombinovanja važnih pregleda i važnih informacija da li je baš ta osoba srećan kandidat ili ne. To se u ovoj delu oftalmologije zove individualni pristup svakom pacijentu, ali nije rečeno tek tako, nego sa zaista razlogom zašto se svako mora individualno posmatrati. Mnogo vam hvala. A sad bih ga zamolila da zajedno pogledamo šta je to što najčešće na medicinskim forumima praktično izjavljuju naši gledaoci. Skidanje dioptrije laserom ne sprečava pogoršanje vida u starosti.
forumi su čudo, tako da, eto, nisam sigurna ni šta je smisa ove rečenice. Ono što mi zaista uvijek kažemo pacijentima, bilo da rade PRK ili tu drugu metodu koju nismo ni pomenuli, koja se zove LASIK i koja je neuporedivo brža, komfornija i udobnija, ili kako je mi izvodimo na klinici femto-LASIK, to je jedna sofisticirana i vrlo bezbedna metoda, ne utiče na to šta će se dešavati dalje u starosti. Da li će se promeniti sočivo u oku, da li će se zbog toga promeniti dioptrija i da li će biti potrebno da se radi nešto drugo u kasnim danima. To je prosto život. To je potpuno nešto drugo. Kad ja kažem često pacijentima da je starenje biološki proces i da se menjamo kroz vreme. Da. Nosim naočare, ali dioptrija mi raste. To je ono što smo malo čas pričali. Kratkovidost se ne može stopirati naočarima. Laserskim skidanjem nije moguće ukloniti cilindre. Nije moguće ako je cilindar 6 i 7. Moguće je ako je cilindar u granicama koje spadaju u domen laserske operacije i ako je to pravilna, kako to kažemo, pravilan izgled rožnjače da se može svrstati u lasersku operaciju. Da li deca do 18 godina i trudnice ne smeju da idu na skidanje dioptrije? Za decu smo rekli da je 18 godina neka granica, ali da li su trudnice kandidati za operaciju lasersko skidanje dioptrije? Jesu kad završe i porođaj i dojenje. Ja iskreno sam i bih isto toj trudnici rekla pa sačekaj 6 meseci, 9, ili tako? Hormonski uticaj na oko, na rožnjaču je poznat i savjetuje se da se onda sve to odloži za kasnije. Treba krenuti od najmanje dioptrije da se čovek navikne postepeno do odgovarajuće. Ima smisla. Ako neko ima dioptriju koja je plus 5, ali otkrivena tek nakon našeg pregleda koji se zove pregled u širenje zenica. Široka zenica oslobađa refleks akomodacije u oku, tačnije neutrališe ga i dozvoli da se manifestuje maksimalna dioptrija. Takvo oko na usku zenicu teško može da se navikne na tih plus 5. Onda zaista postepeno pojačavamo dioptriju dok oko ne može to da prihvati. Da prihvati. Oči ne treba operisati zbog dioptrije pre starosti. Šta da kažem na ovo? Pa, evo ovako. Zna se koje vrste operacije se rade u mlađim danima. Ako želite da se oslobodite naočara, kratkovidiste, ne znam zašto biste čekali 50 godina, što ja moram da branim da i nije neka starost. A onda se odlučite za to dok ste vrlo aktivni, dok vam to znači, ako imate uslove za to. Na jednom oku možete imati i plus i minus dioptriju. Možete. To je oblik oka, gde je jedan meridijan oka nekako skraćen, a drugi izdužen i to oko zaista prelama svetlo koje ulazi recimo na 90 stepeni na vertikalnom meridijanu kao dalekovido, a drugi meridijan prelama kao kratkovido. A jel on vidi kao kratkovid, koleginici, ili kao dalekovid? Takve oči umeju začudo da vide fascinantno dobro. Naravno, ne popularišem da idu bez naočara i sočiva, nego hoću da kažem da dolaze sa fascinantno dobrim snalaženjem. Takve oči mogu da se naviknu, deca to znaju dosta dobro da urade, kako ne znamo, da samo malim podešavanjem položaja oka su navikli da izmirnu taj najrecimo lošiji meridijan. A da li se recimo to isto rešava operacijama ili su to mani koje se rešavaju praktično nošenjem naočara i sočiva? Ako taj stepen odstupanja jednog i drugog meridijana nije veliki, to se vrlo lepo rešava laserskim operacijama. Baš još jedna indikacija. Moguće je da se iz kratkovidosti pređe na dalekovidost i obrnuto. Obrnuto, da. Kratkovid oko, izdužen oko, nema nazad. Znači, ako je prosečno oko prečnika 23-24 mm, kratkovido može biti 25-26 mm.
Ne može nikad više biti 23-4. Deči oko je, recimo, 22 na rođenju. Dođe do 23-4 milimetra prečnika u 3-4. godini. Na rođenju je dalekovido sa 4-5 godina i ono što zovemo emetropno oko, oko kome ne treba nikakva pomoć, u školskom uzrastu se izdužuje i odjednom uđe u kratkovidost. Jasno, to zato smo i rekli da su to na dva perioda kada praktično i pratimo dečiji vid. Oči se ulenje kada se nose sočiva ceo dan. Da, internet je zlo. Ja se slažem. U mnogo čemu. Oči daju komfor sebi nošenjem kontaktnih sočiva ukoliko su lepo pravilno određene dioptrije da postignu optimalan vid i da čak nemaju taj ograničeni deo, odnosno ograničenje vidnog polja koje će jedan ram naočara da pravi. Ali ono što jeste tačno da kontaktno sočivo, ako se nosi priličan broj sati u toku dana, pravi ono što pacijenti zovu umor u oku. Znači, ne da se ulenji oko, nema šta da se trenira, ali ga zamori. Zamori. Naočare sam dobila pre 3 godine i nosim ih samo kad mi se oči naprežu. Pa evo, ova rečenica, ajde da kažemo, može da prođe. U slučajima gde se radi o malim dioptrijama koje su određena pomoć najčešće za rad na blizu, bilo da je papir ili ekran. Možemo da uvažimo da je tačno. Moram da vam kažem da sam iznenađena da nijedno pitanje praktično nije bilo vezano za sunčane naočare. Ja sam iskreno očekivala da na forumima neko bar pita da li trebamo da nosimo naočare kao zaštitu od sunca. Da li trebamo? Treba. Zašto? E pa, zato što su naši UV zraci potpuno na kraju nepoznatog, nedovoljno poznatog dejstva na naše oko. Zna se šta sve mogu nepovoljno da izazovu i ako je moguće, u letnjim danima bi trebalo da imate naočari koje imaju onu potvrdicu UV zaštite. Ja sam neke studije čitala, ne znam da li je istina, verujem vama. Da li je istina da ako ne nosimo naočare praktično u tom nekom ranijem periodu života, pre starosti i pojavljivanja katarakte, praktično ljudi koji nisu nosili naočare imaju veću verovatnoću da dobiju kataraktu u starosti zbog tog oštećenja UV zračenja? Pa, to je jedan od razloga zašto nastaje katarakta ili zašto medicina savremena misli da je jedan od uticaja na oko i na očno sočivo UV zrak u pogledu razvoja zamućenja koja se zovu katarakta. Da li to znači da ako mi hoćemo praktično da preveniramo kataraktu u starosti, trebamo i deci da dajemo da nose naočare za sunce? E pa, bilo bi divno kad bi te naočare bile toliko moćne, ali nažalost nisu. Postoji epidemija katarakte i puno razloga se okrivljuje za to. Jedan od jeste UV zrak, jedan od načina jeste da nosimo naočare, ali moram da budem sad aktuelna. Tu malo moramo da stavimo zadršku. Kao što ja sad ne mogu da kažem nijednom pacijentu da li ćemo se mi nošenjem maske zaštititi u današnje vreme od čega sve, tako i ovo ne znamo da li će biti baš tako delovati. A i svi znamo da nije u medicini baš uvek onako kako kažu kliničke studije. Koleginice, mnogo vam hvala. Sigurna sam da ste našim gledaocima, ne samo meni, nego i gledaocima, razjasnili mnoge detalje vezane za naš vid. Kako napreduje tehnologija, tako su naše oči sve više izložene praktično zračenju od kompjutera, mobilnih telefona. Postoji par trikova za koje se pokazalo da mogu da pomognu da se vaše oči manje umaraju kada ste za kompjuterom. Jedan od njih je, na primjer, da ekran kompjutera ne držite direktno na zidu, nego da ga približite malo sebi, a da iza na zidu ne bude običan zid, nego da bude ogledalo. Tako ćete imati priliku da s vremena na vreme odmarate svoje oči. Nakon dugog gledanja u ekran moći ćete da pogledate u ogledalo i da praktično na taj način oponašate kao da imate vid na daljinu. Takođe, jako je važno da kada ste u mogućnosti uradite par vežbi da opustite vaše oči. Dovoljno su vam da imate kod sebe dve olovke. U suštini,
Jednu olovku stavite na nekih 15 cm ispred svog nosa, a drugu olovku držite jedno 30 do 40 cm udaljeno. Prvo se fokusirajte i gledajte u olovku bližu vama, a zatim u olovku dalje od vas. Ovu vežbu ponovite 8 do 10 puta. Na taj način ćete vežbati vaše mišiće. Jedan od načina da takođe pomognete svom oku, ali da se možda malo i zabavite, je da postavite ovako palčeve ispred sebe i da gledate prvo u jedan palac, u drugi palac, a onda zatim u daljinu. Probajte da to radite što brže možete. Brzim pokretima oka nekada će vam se vaš mozak zahvaliti time što ćete videti treći palac. Probajte. Kada sve ovo ne pomogne, a i dalje osjećate umor u očima, možda vam je prosto porastao malo očni pritisak, suviše ste bili napregnuti. Možda da probate sa masažom. Par jednostavnih trikova koje nekad i spontano radimo, a to je da stavite praktično palčeve u ove uglove oka i da polako, polako, polako praktično masirajte svoje oči. Imajte uvek na umu da se vaše oči stvarno pravo odmaraju jedino kad spavate. Čak i kad zatvorite oči, ako ste u prostoriji u kojoj je svetlost, možete da vidite praktično kroz svoje očne kapke, odnosno svetlost se pojavljuje. To vam je signal da se vaše oko na taj način neće odmoriti. Dajte svom oku dovoljno sna, a pred spavanje popijte jednu čašu naranče. Pokazalo se da je narančin sok ima dovoljno bioflavonida koji štite naše oko i koje u stvari na neki način pomažu regeneraciju oka baš dok spavate. A ujutru kad ustanete, stavite naočare za sunce jer će vas kvalitetne naočare za sunce štititi od UV zraka koji će vam ceo dan nositi štetu, a ono što nikako ne želimo to je katarakta u starosti. Odgodite starost i sačuvajte mladost. A da dioptrija ne mora da bude ograničavajući faktor, čak i da se bavite vrhunskim sportom i to streljaštvom, reći će nam naša sledeća gošća. Naša današnja gošća je državna prvakinja, svetska rekorderka, neko ko je osvojio kotu za olimpijske igre, naša Andreja Arsović. Andreja, dobar dan, kako si? Dobar dan, odlično i hvala vam na ovom pozivu. Meni je drago što si došla danas da sa nama podeliš svoju priču. Biti šampion, je li tako? Da. A s druge strane imati u streljaštvu, baš u tvom sportu, je li tako, probleme sa očima. Da li je to ograničavajuća okolnost ili nije? Nije ograničavajuća okolnost, baš zato što zbog svih nekih novih inovativnih stvari koje su se dešavale u medicini, nama su samo olakšale posao. Tako, na primjer, da ja i kad sam i otkrila da imam dioptriju, jedno vreme sam nosila sočiva koja su mi jako puno pomagala i koje su mi bile od velike pomoći. Međutim, nekako mene nisu prijela. Lično meni su nekako, da kažem, malo smetala. Tako da, opet neke inovacije koje su se desile u mom sportu, gde su oni dozvolili da mi, na primjer, na pušci, pošto moja disciplina je puška, da možemo da stavimo na diopter određeni ram sa određenim dimenzijama, tako da mi jednostavno, znači već na pušci imam svoj ram sa svojom dioptrijom, tako da mi je i to neki plus. I eto, mislim da nije, u mom sportu je baš neka i prednost. A da li si ti od rođenja praktično imala probleme sa vidom? Ne, ja sam već 20 godina u streljaštvu, tačnije od mog 6. razreda. Kada sam krenula u 6. razred, tada sam uopšte i saznala za streljaštvo i mislila da je neki muški sport i tako sam uopšte i došla u streljanu. Onda su se moje, naravno, moje mišljenja promenila i te predrasude su pale u vodu kada sam videla da ima mnogo više devojčice nego dečaka i tada sam videla da, na primjer, eto, imaju i dosta njih i dioptriju i ostalo. Ali ti tada nisi imala dioptriju? Ne, ja tada nisam imala dioptriju, ja sam to saznala tek pre jedno 7-8 godina na jednom pregledu na koji sam ja inicirala da idem, jer sam videla da se malo više zamaram, da se nekad u određenim trenucima određena svetla mi ne prijaju, da mi smetaju i da čak i na takmičenju imam veći zamor. Tada su joj otkrili da je jako mala dioptrija, koja je i dan danas ta, minus 0,75 sa određenim astigmatizmom, nekim malo jačim uglom, koliko su oni to meni lepo objasnili. I bilo je u tom trenutku meni bar prvih par dana šok, iskreno. Ali to što kažeš da si se malo jače zamarala i da ti je smetalo svetlo, u kom smislu si se zamarala? Nisi mogla dugo da fokusiraš, da gledaš? Najviše su mi smetala svetla.
I to je ono zašto sam ja prvo primetila pažnju, da se mnogo više onda i umaram. Šta se u stvari dešava u mom sportu? Ja kad nišanim, nišanim samo sa desnim okom i na levom dok nišanim imam jednu, da kažem, blokadu koja mi se stoji odmah ispred oka. Tako da je ceo teret na desnom oku. Tako su mi objasnili. I pogotovo zbog specifičnosti kako nišanim i kako krivim, da kažem, glavu u tom trenutku, dugih treninga, dugih napora, to se dešavalo da je to jednostavno taj mišić je popuštao i tako je došlo, eto, posle nekih 13 godina bavljena streljaštvom, da je došlo do dioptrije. Jasno. E sad reci mi, kad si osetila te svoje prve simptome i otišla kod lekara, jesi sumnjala na nešto drugo ili si negde odmah znala da imaš neki problem sa vidom? Pa nisam odmah znala. Prvo sam htjela da čujem mišljenje doktora, da vidimo čemu se to tačno radi. Ja sam njemu objasnila da ja pucam i dve discipline. Znači, jedna disciplina u kojoj se takmičim je zatvorena u halama, a druga je na otvorenom, gde meni i na moj rezultat utiče i vetar i promene vremena i klime i svega i svačega. Tako da je on video da ja pod tim raznim vremenskim uvertirama koje meni u tom trenutku, u tim treninzima koji su dugi, i otežavaju i dešavaju se. Kako traju tvoji treninzi? Zavisi koji je period pripremni, da li je samo takmičarski. Ja uporedo moram da treniram obe discipline, tako da negde vazdušnom puškom trening mi traje najmanje 2,5 sata. Svakog dana? Pa ne baš svakog dana, zato što uporedno jedno i drugo moram. Nedeljno moram da odradim nekih 4-5 treninga vazdušnom. Isto toliko moram nekad da odradim i za mali kalibar, gdje imam 3 stava, gdje je to mnogo složenije i komplikovanije. Kad smo u nekom pripremnom periodu, nekih po 4 kad smo na običnom, normalnom periodu, u ovom periodu sada kada je vreme korone, nekih 3-4 puta zavisnosti čisto zbog održavanja forme, ali sve je promereno. Da, par sati dnevno tvoje oko trpi izuzetno opterećenje, je li tako? Pritom trpi i opterećenje toga što si rekla da jedno oko pokrivaš, znači praktično ga isključuješ iz tog nekog, kako mi zovemo, binokularnog vida kad gledamo sa oba oka. I otprilike, verovatno su i kolege rekle da je to sve posljedice, ali tako, upravo bavljenje sportom, da to nije nešto što je to urođeno. Bavljenje sportom i što je, kažem vam, kao što sam rekla, znači desno oko je zamenilo i preuzelo mnogo veću funkciju nego što ima možda u tom trenutku i moglo da iznese. Recimo to često kod sportista koji se bave streljaštvom? Da, sve više strelac ima problem sa dioptrijom i sve više strelac ima baš taj problem da ima male dioptrije i gde nas negde usmeravaju i kako da se ponašamo, kako da ih uklonimo, na koji način i tako dalje. A recimo, da li, baš zbog te specifičnosti u streljaštvu, vaši treninzi recimo imaju neku vrstu, ajde da kažemo, vežbi za oči, znači neku pripremu. Da li ti kao neko ko se bavi tim sportom bi sutra recimo kao trener savjetovala možda da se u konsultaciji s lekarima rade neke vežbe za oči u okviru treninga ili da nekako se drugačije praktično trening organizuje da bi te oči mogle da se odmaraju? Odlično pitanje. To je pitanje koje sam ja postavila i mojom prvom doktoru kod kojeg sam tada bila, tačnije doktorki. I ona mi je rekla da apsolutno nema nekih posebnih vežbi koje ja trebam da radim. Znači, na meni je da budem redovna, da nosim sočiva, da nosim naočare, pogotovo u tom periodu gde se ja najviše zamaram, kad sam za kompjuterom, kad čitam, kad sam na treningu. Jednostavno u nekom segmentu života gde meni najviše i smeta. Naprimjer, ovako, kada sam u nekoj emisiji, kada sam sa nekim prijateljima, nekad i ne nosim, čak mi nekad i ne trebaju. Čak vidim, nema potrebu da ih nosim, ja ih iskinem. Ali opet se negdje trudim da ih što više, da sebi olakšavam, da sebi pomognem, da se ona ne bi korigovala, da ne bi rasla i menjala se, naravno. Ali ono što sam ja također usmeravala i mlade strelce, što u mom klubu, timu reprezentacije, da uvek moraju da paze na sebe, jer je to jedan segment koji nam zaista još puno pomaže da bismo postizali još bolje rezultate i da budemo potpuno sigurni ono što radimo i koliko smo posvećeni. Lekari obično savjetuju da se naočare nose ako imate dioptriju non-stop. Da li je u stvari vama vaš lekar savjetovao da tako povremeno nosite naočare kada osetite otprilike da su vam potrebne? Da. Da, baš zato što sam promenila par doktora, čula više mišljenja i posljednja dva doktora su me usmerila da ja nisam, da kažem, osoba koja treba da ih nosi konstantno. Već samo u određenim situacijama kada meni oko se najviše zamara. Znači, to su vama savjetovali lekari baš vezano za streljaštvo. Da. Tako. E sad, recite mi, recimo, mimo tih treninga, inače u svakodnevnom životu, vi ne morate da nosite naočare, nemate glavobolje, nemate nikakve druge, da kažemo, ajde, simptome koji bi na to ukazivali. Da.
Nemam i to je ono što je negde i moja prednost, što me zaista onako čini srećnom, jer to znam da većina i običnih građana sa običnom dioptrijom ima problem. Možda je to kod mene prednost, jer imam dioptriju samo na desnom, znači na levom nemam nikakvu dioptriju. Da, to oko u stvari koje je opterećeno, tako? Da. Zato što to tim okom gledate. Da, tako da ja se trudim svakodnevno da nosim, koliko mogu, koliko trebam, koliko sam u nekoj mogućnosti, ali kada vidim da ne trebam, jednostavno ima dana kad ih uopšte ne nosim. A da li je ista situacija, recimo, i sa vašim kolegama u svetu? Ili oni imaju neku vrstu druge prevencije da ne bi došlo do oštećenja vida u okviru njihovih treninga, priprema i svega? I strelci koji, kao ja, koji imaju dioptriju, i oni se isto trude da nose. I sve nas je više, nažalost, i mislim da... Je ali to neka, pre nego kažem, što mana. Dobiju dioptriju, da li neko vodi račun o tom? Jer vi krećete od najranijeg uzrasta. Da. Nas iz kluba i treneri i u saveza zaista uvijek usmeravaju dodatno da pazimo da zbog nas samih što više znamo nekih stvari o nama. Pa tako je to jedan od razloga koji mi treba isto da na nekom godišnjem nivou pregleda i obavimo. Tako da... opet negde u razgovoru i kažemo mi sa mlađima, ja sam ta negde koja uvek usmerava, bolje je idite, proverite se, taj jedan prelaz neće ništa koštati godišnjem nivou ili eventualno možda dva puta godišnje, jer zaista nama može samo da pomogne da bismo, ne daj Bože, otkrili da li nekome drugi problem. A kako si se ti prilagodila na tu dioptriju? Jel ti je prijalo kad si otkrila praktično da imaš dioptriju? Ne, u prvom trenutku mi baš nije bilo sve jedno. Prvih par dana moram priznati da mi je to bio jedan veliki šok. Kako sad, šta ću sad da nosim, sočiva, naočare, kako da se prilagodim. Međutim, morala sam da shvatim da to moram što pre da se prilagodim situacije. Nosiš sočiva ili nosiš naočare? Samo naočare, rekla sam više sočiva ne mogu, da jednostavno meni lično ne prijaju. I kažem, kada se desila ta inovacija u našem sportu, da smo mogli da stavimo... Kad se desila ta inovacija? Je li to nešto skoro? Od prilike nekih 4 godine. Da, posle olimpijskih igara u Riju tačno su doneli neke nove odluke i to je nama zaista jedna velika prednost bila u tom trenutku. To se izrađuje verovatno adaptirano prema sportisti i njegovom vidu, taj dodatak. Da, baš taj ram ceo za naš diopter i ne možemo da kupimo kod nas, već su to proizvođači koji proizvode za oružje određene alate i ostale. I kod njih jednostavno možemo da kupimo. Onda kod nas u Srbiji pravimo samo staklo za taj ram, tako da nam on jednostavno pomaže da možemo da ga što pre namestimo i da ga što pre počnemo koristiti. Kome je potrebno. Da li si možda razmišljala o nekim drugim tehnikama, recimo uklanjanje, lasersko uklanjanje dioptrije, da nekako tu dioptriju skineš ili nekom operacijom prosto da ne bi nosila naočare i sočiva? Da, to je bilo isto jedno pitanje od prvih koje sam onako pitala doktore da li postoji ta opcija, da li baš moram da nosim sočiva i naočare. I oni su mi rekli da postoji ta opcija. Međutim, ja još uvijek nisam spremna na nju. Nisam spremna iz razloga što mi za tu oporavak posle operacije treba nekih 6 do 7 meseci. Ja toliko vremena na godišnjem nivou zaista nemam. Jer meni nekad pauze traju od 4 nedelje do 6 nedelja i to je jedino neko vreme za odmor koje ja imam u toku godine zbog mog rasporeda koji imam u sezoni na nivou Svetske streljačke federacije. Ali također planiram o tome i spremna sam da posle karijere to uradim zato što znam da će mi mnogo lakše biti i da neću morati da na neki način uvek se obavezujem da nosim naočare. Jasno. Dobro, u suštini ti imaš tu opciju. Samo tebi zbog sporta u ovom momentu praktično ne odgovara da iskoristiš tu opciju. Baš tako, zato što znam da je neki poravak 2 do 3 meseca bez velikih napora. Znači ja da se vratim mojim trenizima koji su baš veliki definitivno onda napor za moje oko, ne bih mogla da imam. Posle toga ide oporavak koji je također da ne smem da budem mnogo na suncu, da moram da nosim jako naočare za sunce koje imaju jake zaštite. To sam baš htjela da te pitam. Da li si pre nego što si saznala za dioptriju, da kažemo i sve to, nosila naočare za sunce? Da, uvek ih nosim i ja bez naočara za sunce ne mogu. Jednostavno, često i društvo me se šale na moj račun, zato što stalno čim izađem napolje moram da stavim naočare. Lakše mi je da znam da imam neku zaštitu. Pogotovo od kako sam pre par godina otkrila, ima nekih 6-7 godina polarizovane naočare i kad sam primetila i zaista videla to dejstvo da one meni prijaju, da mi odmaraju oko i da mi pomažu. Od tad samo njih nosim i uvek nekako ne smem da budem bez naočara i gde god da putujemo, one su tu pored ovih naočara za dioptriju, baš zato što uvek se osjećam prijatnije. Imam utisak kao da mišići oka su dodatno više onda opušteni i da
mogu normalno da gledam, da nemam onaj drugi problem, da se mrštim, da naprežem dodatno oči i da mi to nekako smeta. A da li sada nosiš, recimo, sa dioptrijom ove naočare za sunce ili možeš da nosiš i obične, kao i do sad, polaroid? Nosim obične, sa što više zaštita i uvek nekako se trudim da u optičarskim radnjama, kada dođem, uvek tražim naočare koje imaju baš veliku zaštitu. Nije mi bitan toliko ni izgled, ni koja je, na primjer, marka u pitanju i tako dalje. Samo mi je bitan da imaju dobru zaštitu, da su polarizovane, jer sam primetila da mi baš ona i pri... Kvalitet, praktično ono što gledaš je kvalitet. Da, pogotovo uticaj boja, koje vam tačne boje prijaju, koje vam ne prijaju. Tako da ima tu veliki to spektar stvari koje negde i dan danas ja mislim da učim i da ću uvek morati negde da budem prisutna sa njima. A jel si primetila da ti još nešto smeta osim sunčeve svetlosti, odnosno od sunca? Šta je to što ti još smeta? Šta mi još smeta? Pa, na primjer, kad ne nosim naočare, a negde moram baš dugo da budem uključena, da gledam u nešto, da pratim, da čitam. Ne mogu da uzmem da čitam knjigu ako nemam naočare. Jasno. Tako da te neke, u stvari, moja dioptrija najveće je povezana sa tim nekim detaljima da ja njih još bolje i jasnije vidim. Tako su mi objasnili. Znači, ja ne vidim na daljinu toliko dobro. Nije velika dioptrija, ali zbog tog mog astigmatizma i ugla, kako su mi objasnili da to ja pod uglom gledam, ja samo neke određene, na primjer čašu na određenoj daljini, 100% u tim detaljima najjasnije ne bih videla. Ja nju vidim po obliku i svemu, ali baš te najveće detalje koje su meni u stvari potrebni u streljaštvu, ja moram da nosim. I možeš da izoštriš praktično. Baš tako. I baš zbog streljaštva najviše moram da nosim da bih... još bolje videla metu, još bolje videla crni krug, još bolje nišanila iz tih lepih nijansi koje moraju biti još jasnije. I na taj način, zato ne moram nekada nosim u toku dana, kad mi, na primjer, evo, kao kod vas u emisiji, da kažem, ne trebaju, ali opet negde, čim dođem kuće, čim nešto radim, čim sam u mojim svakodnevnim obavezama, mnogo mi lakše da ih imam i onda mi i oko na taj način se i odmara. Da li ti prije onda naša svetla ovde danas? Ovde mi je danas jako prijatno, pogotovo u vašem studiju, jako sam iznenađena i prijatno mi je i drago mi da ste me pozvali i drago mi je da sve ovim temama pričamo, zato što ima jako puno mladih sportista koji imaju isti problem, ali nekako medicina je toliko napredovala da nam puno i pomaže. Da, to i služi u stvari da razbijemo te neke tabue. Recimo, rekla si jednu jako zanimljivu stvar. Da ti ne vidiš na daljinu, odnosno da si kratkovida, što bi rekao narod, ali da i kad su predmeti blizu, tebi je teško da ih izoštriš, je li tako? Ne, ja na blizinu sve detaljno vidim. Samo mi je problem daljinom. Samo daljina, blizu, nemaš nikakve probleme. Ne, nikakav problem. A zašto onda kad čitaš, kažeš da moraš da koristiš naočare? Zato što posle određenog vremena se umaram više i onda mi je potrebno da bih nastavila da čitam normalno. Baš zbog tih detalja i nijansi da bih brže uspela da čitam. Rekla si nam da imaš astigmatizam. Da. Da li su ti objasnili šta to tačno znači? Da, objasnili su mi da pod određenim uglovima moje oko gleda. Znači da ne gledam pravo već na nekom određenom uglu. Mislim da se nalazim na desnoj strani. I da je onako kako su oni to meni prvi put objasnili, meni je to delovalo jako strašno. I mislila sam da nešto nije u redu sa mnom, da kako ja to sad gledam suprotno, ne krivo. U stvari kako gledam krivo, ne pravo. I na kraju sam shvatila da jednostavno... Ljudski organizam, tačnije i ti mišići i oko su... Jeste, to su mišići koji pomeraju očnu jabučicu praktično. Ali zašto si rekla da recimo nikada nisi uspela da se navikneš na sočeva? Meni lično nisu prijela. Nosila sam ih godinu dana i uvijek sam imala utisak nekog stranog tela. Osjećala si ih u oku? Osjećala ga jesam u oku, baš zato što sam imala osjećaj da mi vrlo često oko i pokušava da suzi, da imam utisak kao da stalno mi neka vetar duva pa će da mi, ne znam, da se ispomera nešto. Vrlo čudan bol što ili se naviknete na njega ili se ne naviknete. Ili vam prije ili vam ne prije. Bol? Osjećaj sam taj u oku. U oku. Znači praktično osjećaj da imaš nešto u oku. Pa ne baš da ga potpuno imam, osjećaj da imam potpuno sočiva, ali da se tu nešto dešava, da se tu nešto i samo oko dok trepćete, ono se blago pomera. Mene sam taj osjećaj uopšte nije prijao. I videla sam da mi puno suze oči, da nekad to jednostavno nisam ja. A jel si možda pričala sa svojim oftalmologom o tome, da li možeš da promeniš sočiva, vrstu sočiva? Da, jesmo čak i menjali. Na kraju mi rekla da ipak bolje da stavim naočare, jer smetalo mi je za svakodnevno funkcionisanje. Nekad me je malo iritiralo, nekad mi je baš odlazilo na neku stranu koja mi se nije svidjela. Nije dobro. Da. A jesi ikad koristila veštačke suze? Jesam. Kad osjećaš taj napor i to, da li one pomažu tebi?
Meni su pomagale u tom momentu, ali nekako one brzo, da kažem, izvetre. Jasno. Ali prosto pomognu tih par sekundi ili tako da se malo smanji taj osjećaj. Nelagode. Recimo mi, koliko sad često ideš na kontrole? Idem godišnje 2 do 3 puta. Zbog sebe, zato što znam da mi to obaveza, zbog moje profesije, zato što znam da... To je jedna odgovornost prema samom sebi. Naravno, ja se bavim, ja sam vrhunski sportista, neko ko je svakodnevno posvećen svom poslu i jasno mi je da ja zaista moram da utrošim uvek vreme i da bih napredovala i za svoje zdravlje i za razne druge stvari. Tako da, kad vidim da nešto možda eventualno nije u redu, da je već prošlo neki određen period kada ja to moram da uradim, uvek mi je lakše da obavim pregled, da sam ja sigurnija, da znam da je sve u redu. Sve u redu. Ali ti rasla dioptrija od momenta kad su ti otkrili? Ne, nijednom momentu. Andreja, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru. Nadam se da se vidimo posle olimpijskih igara sa nekom medaljom. Hvala vama na pozivu i ja se nadam. Čuvajte vaš vid. Vid je čulo koje nam donosi najviše informacija, ali ne zaboravite, lepota je u oku posmatrača. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, jer ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Sa vama već 30 godina. Farmanova, brini o sebi.